Hoćeš ti da nađeš najbu? Hoću. Ajde. Pomoz, Bog, junac. Bog ti pomogao, junač. Dobro jutro iz... Sunčanog Niša sa malo oblaka. Iz svežeg Niša sa malo oblačića. Ovo nam je drugi dan. Juče ovo je bilo veselo. Kako drugi, treći? Treći. Treći, da. Imaš više, paljač. Više ne znam koliko dana smo ovde u Nišu. Ovaj, i dalje idemo da predstavljamo grad i kafane. Više kafane nego grad. Kad smo kafanski ljudi. Sad idemo po nekoj preporuci u Ognjište Plus, a posle toga ćemo da idemo u Dagi Plus. Izgleda svi ovde nešto daju plus, ono imena, sad ne znam što. Danas je dan za pluseve. Danas je dan za plusiće. A plus i plus daju minus, ili tako? Da, minus i plus, ko Ameri Rus, u ovom svetu ti si čedna, ne, a je hibiskus. Sad nas snime kako pretrčavamo put. Možda bude ono aj, samo zadnji, s nama. Zadnji kadar pred smrt. Znači. Već mi prođemo kameru da pokupimo. O, tamo... Ne, ne, znaš, ono kad se snimaju kolima, znaš. Ono kao zadnji trenutak pred smrt, kad podlete po šleperi. Hoćemo na burek? Ne, ne mogu. Posle onog jučerašnjeg sa sirom ne jedem više nigde burek. Nigde, drugi. Nigde. Ja jedem kod Đorđevića. Pekara, stari pekar. Da pitam koliko je star pekar, a? Zijam se. E, može jedna informacija. Koliko je stari pekar star? 32 godine. Hvala vam puno. E, imate sve bureke ili samo sir i meso? A imate ono sa spanačem i to? I pitice. I spanač. Hvala vam puno. I lepu tetu koja radi unutra. Svako dobro. E, pekara, stari pekar, burek i pitice, topla preporuka. Mi idemo u Ognjište Lux. Nije plus, nego lux. Šta? Lux. E, flux, magnetni flux. Evo, da izreklamiramo ništa. Niš. Ništa. Ta. Dobro nam došli, dragi gosti. Hvala na poseti. Jel ovde unilaz, jeste? Dobar dan. Dobar dan, jel radite? Dobar dan, radimo. Jeste otvorili, jeste? Jeste. Jel možemo da uđemo? Izvolite. Pa ovde je bila muzika, sinoć, da smo znali, došli bi. Dobar dan i poštovanje. Dobar dan. Mi smo dva drugara koji snimamo emisiju o Nišu i o kafanama u Nišu, pa ćemo malo da snimamo i o vaše kafane. Ako nije problem. Ne mogu tek tako da dozvolim da neko snima objekat. Ajmo. I doviđenja, prijetno. Eto, ovaj, eto prvog nepoverenja koje idemo, tražimo idemo dalje. Drugu kafanu. Ne, sad sam amuran. Možda je i dobra kafana i odlična klopa. U to ne zalazim. I u to ne zalazim, ali kod mene ima jedan veliki minus gde i u privatne režije koje vam dolazi u Niš zaobilaziću u Širokom Luku. Od mene ocena nula. Ostanite uz video, tražimo neku drugu kafanu. Hajmo, onaj mali podrum. De? Mali podrum. Ajde. Kuće male krečine u belo, posle neuspešnog uletanja u već kafanu koju neću da imenujem, operi me. E, ne, budi malo ozbiljno, pička u mater. Daj malo energije! Došli smo, kako dajem energije kad si jučer odšafio ko bulja? Ovaj, dolazim u etno podrum Brka. Sada ćemo da vidimo da li je stvarno Brka. Ajmo. U suštini, plan i program je bio da idemo u Dagi Plus i ićemo, ali oni rade od 12, a ovi rade od 11. Tako ovdje ćemo da malo piknemo koju rakicu i da megnemo malo nešto i onda idemo u Dagi da se odvalimo od ovčetine. Tu ti ja naručujem, brate. Može. Tu ti ja naručujem. Moram probati ovčeće vape, probao sam u Novom Sadu, baš su mi se... Ima ovčija pljeska, sve od ovce, brate. Dakle, Jelašnica, restoran ko Brke, vidite, ovo je Brka. Ovo je Brka. Sviđa mi se. O, može. Sviđa mi se. Piše Vuci, da stak uraš. Sviđa mi se. Dobar dan u dom. Dobar dan. Poštovanje. A stvarno su sve kafane mračne. Nema nikog, ovdje ćemo na svetlo. Na svetlo. Tu da ima tanjira. Dobar dan. Poštovanje. O, moje poštovanje. Jel radi kafana? Radi kafana, rezervaciju imate? Nemamo, ali nećemo dugo. Jel bi mogli ovdje sednemo? Mi smo došli malo da pojedemo, da malo popijemo, malo da snimimo. Pošto snimamo, youtuberi smo, u stvari on je youtuber, ja sam njegov gost. Poštovanje, ja sam Mladen. Drago mi je, Mile, ja ću te zovem Teča, ja sve konobare u Nišu zovem Teča. Nemoj, to je malo uvredljivo ovdje. Što? Ne znam.
Uvredljivo? Vičem, strikno. Pa svi me nešto gledaju čudno. Nije znači do fula. A ja dođem vam i vičem, kude si me teču, svaku kafanu. A frula? Šumadijski čaj, to je beš u srakim. Ćao, čao, neka tetana maš. Ja sam prvi mahao. Ti si prvi mahao? Da. Izvinjavu se. Ja sam prvi mahao tetama. Tetama? Ja uvek volim da mašim te lepim tetama. Gdje su moje cigare? Jo, pa nisi ih mi kupio, bra. Ne, imam. Nisi ih kupio, imam, šta nema. Da, da. Evo, ovo je, da, ovaj, nastavljamo serijal Debeli Sremac puši tuđe cigare, evo. Ništa. Nije Sremac pička, evo. Bože, bra. Ne, sve u redu. E, ja, u torbi mi je, brat. Tu su vi. U torbi mi. Izvoli. Neću, ne, hvala. Ne, insistiram. Neću, pušim te čoče, blage. Imam samo dve, pa mogu da imam rajzona da se prebim. Daj Charlie daj. Charlie, hoćeš. Evo ga, Charlie skida jaknu. Za sada je na 20% da ga vodim u Amsterdam. Ja nemam paljač. Ova, sto liče. Inače, nema ni upaljač. Moje se ljulja, vidi sto liče. Pa šta te briga, brate? Lepo je. Sine, snimaj. Ovo su snimci koji nisu trebali da izađu. Gospodin Mladen je insistirao da se vidi oporavak od juče, pogotovo moj. Ti si mamuran, ono, da ne psujem, brate. Ti si prešao na kiselu na vreme, a mene si pustio da se odsečem. Ali dobro, nema veze, okay, vidi, ja sam okej. Okay. S obzirom da smo pili do 4 jutros i da sam spavao samo 2 sata. Top si, ne, dobar si. Ne, nešto lagano, molim te, znači neke salatice. I... Znači ovako. Če da uzmemo ovako kiso kupus 200 grama, pa će da uzmemo, ja bi uzeo porciju pečene paprike, belolučane volim. I piktije, brate moj! Piktije, ili ima piktije? To, tečo. Rekao čovjek da ne voli kad zove tečo. Izvini, tečo. Striko. Aj ti bire sir. Ja bi neki grilovani domaći. Nema grilovanje, ništa, bire sveže sirve, mezimo, brate. Kravlji mladi. Kravlji sir, ne verujem da imaju mladi. Ne bilo šta mlada, znači samo mlada. Nemaju mladi sirevi, brate, imaš samo u radnji, kupiš ono, ono je djelba. Ima kako nema mladi sirve. Ili imate... Ajde, teči mi, ajde. Ajde, nema da se ljudiš. Ili imate mladi kravlji sir? Pa evo kam da, ima, evo. Znači... E, ali znaš šta ću ti pitam? Je li ima, kako se zove ono, belo, brate? Belmuš. Belmuš. Ma nema belmuš, to su piroćanci smislili kad dođeš, da, kad dođeš na slavu da manje izjedeš. Jel tačno to? To nešto meši sa brašnom i onda da manje pojedeš, brate. Da, belmuš je izvikan, brate. Dajmo nešto lagano da se pojede. Mladi ovči sir. Tako je. Onda, porcija kiso kupus. Porcija piktije. Porcija belolučene paprike. Nema belolučene, ima peglane samo. Šta su peglane? Ajvarka bez brške, pa u teglica... Može, bravo. Sukana. Ne znam. Moje može pita u sukana. S čime? Sa sirom ima i s kupusom. Jel ima sa zeljem? Nema, ono me sedi se. Oćemo sa sirom i s kupusom? Ajde s kupusom. Ajde s kupusom, bravo. S kupusom. S kiselim ili? Svež. Da. I duzemo 300 grama telećiju glavu. Nećemo glavu, to nam je jako za doručak. Pa to je 300 grama. Ali za doručak nećemo to. Dobro, čekaj, onda da stanem da vidim šta ima još. Nešto brzinski. Možda neko domaće meze ili tako nešto. Opredjela mislite? Da. Pa opredjela ne, samo ne. Sirevi, salate. Pa to je ovo što sam vidio na prvoj strani. Jedino dimljeno seljačko meso onako da se seče. Da. Može malo, može malo isto onako. Light, ono light varijanta i ovaj... Pića. I flašu kisele veliku. I ja ću ovaj šljivu rakiju. Smo rekli da ćemo čaj. Samo mi kaži ovaj, čija je ova šljiva? Domać. Domać, odlično. Ili ima kajsi? Može kajsi. Ili domać? Respekt, Kragujevac. Može. Ja ne mogu da vam objasnim da kajsi ide samo u pekmez, čoveče. Da ne ide u rakiju. To nije loš i u rakiju. Jel ima pekmez od kajsi? Nismo pravili ove godine. Onda od rakije. Šta će ti piti? Ja ću Sprite. Nema, ima Mirinda. Seven up. Svi radite ove Pepsi. Coca-Cola u niš ne uzalazi. Brkinić i Vapi su lepi sa prazilukom. S prazilukom, može. Brkinić i Vapi s prazilukom. Komade su 50 grama i jedan komad. Daj 15 komada. Ma koliko je ovog, 50 grama? Pa 10 komada nam je, dosta ima svega. 10 komada su pola kilograma. Ajde, daj 10 komada.
A mali jede puno. Ma da, ovo nam je samo malo onako lagano da, laganicu, da prestajemo i kafanu i da malo onako megnemo. Federer mi upaljač. Moram sebi kupiti jedan. Direkt iz Ameriku. I verovi li ne, $14 košta. Blagodarim. I kisela, kisela litra. Na zdarovlje. Na zdarovlje, to moraš zbog žene. Dobra. Inače, gledali smo Djokovic sinoć. Demolirao je Alcaraza. Koji je rezultat bio? Pa... 6-2, 6-3. 6-3, 6-2. Da, permutao sam. A čitao si novine, a? Ja stalno čitam novine. Jedna molba, samo da ti kažem. Devojke, kada budu doručkovali, popili pići, sve, a njihov račun ćeš naplatiti nama. I reći ćeš, to je od debelog Srenca ili Steve Đubre. Opa, piktije! Lagani doručak. To su zove lagani doručak. To mi kaži. Znači, imamo kiseli kupus, piktije, mladi sir i papriku. Jel mladi ovči? Ne, kravlji. Mladi kravlji, da. Čekaj me, gledaj se. Opa. Jedna kriška. Opa. Druga kriška. Da, treba kobasice dođe. Opa, ćevapi nije kobasice. Ne, dimljeno neko meso. Ajmo, haba. E, tako. Dobar dan i poštovanje. Poštovanje. Pihtije. Pihtije obavezno. Opa. Hoćete ljutenicu da probate? Može. Ako volite ljuto. Može. A nam je puno. Pa malo je. Nije. Dobre pihtije. Uzmi probaj. Nema belog luka, odgovori paprike. Ali to može se promeni. Ako dozvoljavaš, mogu? Može. To kod nas u Sremu tako ide, još belj luk odgovor. Ćao. Ali sir... Kude nas vidio? U Niš. E, pa bili smo u Niš da tražimo. Vidio sam ga, bre, brate, znam ga. Kažem, nisam gledao, ću da pratim. Tražili smo pikseta da se slikamo s njim. A nisu nas pustili u hotele. Baš me čudi. A vi kiseli kupus, jao. Meso. Meso je top, ali po mom ukusu je malo slano, brate, malo jače. Jako je, baš jako. Da. Šta si uzao moj nož, brate? Zajebao sam se. Dobro. Boli nož nego rakija. Da, be. Daj mi onaj tamo nož da sečemo. A o kiseli kupus im je top. Kisel kupus. Hvala puno. Tenica. Hvala. Haba. Ispro papriku. Papriku? Nisam. Nećeš, a? Osvežava. Ali baš osvežava. Znaš šta je ovdje meni zanimljivo? Jug Srbije, kada cuga, uvijek neku kiselinu naruči. Ili kiselu papriku, ili kiseli kupus, ili krastavčić, ili nešto. I cepaju. Dobre. Si probaj ljutenicu? Ne. Nikako mi ovaj kupus odgovara. Ajde probaj da vidiš mnogo ljuta. A ja bi probao malo. Ajde. Znači, ćemo provati sa pihtijama. Malo pihtije. Malo od gore samo ljutenice. Ajde. Idealan zalogaj. Strašno. Je li ljut? Nije. Ljutkasto jeste, ali nije ljuto. Nemoj da me zezneš, stvarno ne znam. S pihtijama. S pihtijama uzmi. Imam ovo meso u stilu. Ljutkasto. Niš ne gori. Lepo pecka. Kidalica. A s pihtijama je dobitna kombinacija. Pazi, jao! Ovo je drugi put. Ovo ti drugi put isto, vrati. Juče je prevrnuo u tanjir s albanskom lepinjom, kada tad nisam ubio nikad neđe. Sad na sebi nisprlja sto neko. Dobre. Bibi. Juče kad je prosao u albansku salatu, kad je prosao sprajte, sam gubio, brate. Zaletio si se, brate. Ja sam teo ovako, samo malo to i... A osvežava. Brate, nećemo stići da jedemo pitu. Iskreno, u ovom... Da kažeš, doručku i sve je višak ovo. Jeste. Lepo je, ali je dosta jako. Ali zato,
paprika, kiseli kupus, pihtije, ljutenica, sir. Vitamini. Ali bukvalno vitamini. Tako da to priča. I za sad je sve na pravom mjestu. Od konobara do lepog, da kažem, ambijenta, gostiju koji dolaze odmah od ranog jutra, iako je zabačeno. To znači da je kafana kvalitetna i pustili su nas da snimamo. Znači još te ćevape smo samo naručili, to je to. Da, ne, to je dobro. Kilo ovčetine. Ne, ne, dosta, dosta još ti ćevape i to je to. Ja sam stigljivu decu koja nikad ne zna da pitaju, mogu da se slikam, pa ispunite im želju ako nije. Može, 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 kako ne može. Hoćete sa gospodinom ili sa mnom ili kako? S vama, dobro. Sa mnom nećete. Za mnom. Doći, aj joj! Kako ćemo, ajde. Kako god. Eto ga, hoćete vi. Ajde. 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 Ko je taj Sremac? Da. On. On je Sremac. A, jedan i drugi smo tu. On je Steva, ja sam Sremac. Hvala vam što gledate. Može. Ja ću da se potrudim još koliko danas da te gledam. Ej, malo pre izaš u video. Evo ovako, brat moj. Gde toga? Priča, čoveče, kad sam ih vidio, ej, a znaš šta rade, brate, šou! Pa čekaj, ljudi, šta je šou? Slika, brate. Snima, snima. Pozdrav za Zlatka. Ovo je pita sa kupusom, ako sam ja dobro razumeo, a? Sukana. Sukana, šta mi znači sukana? Pa... Joj! Sukane kore. Znaš šta bi ovo bilo dobro? Sukaljka, mjelokalija tanka. A su kore jebate. Znači nisu masne, nego su lepo istanjene i napunjene sa kupusom. Lepo usukane. Bukvalno, da, pa zato zove usukane. Dijetalno. Odlično je pita. Ali baš je dobra. Mislim da nismo pogrešili kao tamo. Ne. Pa vidi, u Nišu nema greške. Nema. Stvarno, što se tiče hrane, Nišlije su profesionalci i što je najbitnije, dobri domaćini. I svaki put ću to ponavljam. Posljednji bastion u gostiteljstvu, ono. A ceo jug je sličan. Ali Niš je predstavnik. Ljutenica i suka napita sa kupusom. Nažalost, nikad nisam probao. Koje? Na ovakav način spremljenu pitu. Ja isto. Da su kore hrskave, da nisu premasne i lagano. Vidi, meni mi oduševila me, brate. I vjerojatno je sa sirom izuva. Moguće. Je sličan princip sa sirom kad se pravi? Pa samo se file sirom. Može sir malo dobro masnoće, može bude malo masnije, a? Ne znam, meni je svakako ovo dobro. Odlično. Ali vidiš ti šta. Gozba. To za doručak. A vidi sad kombinaciju. Pita i sir. Znači je pita sa kupusom i sad gore sa sirom. Evo vruće, ovo ladno. A šta kaže na ljutenicu? Dobra. Taman. Taman. Ništa pretjerano. Taman, zato što na par mjesta sam probao i bukvalno sam pregoreo. Propastio mi. Obruh mi upropastio, znaš. I fino pecka i taman. Baš lepa ljutenica. Ne smeta. Ljutina ostane bukvalno na nepcima. Na obrazima, na jeziku. I poenta je da, da ne neutrališe drugi ukus. Da, da. Što je jako bitno. Čak suprotno. Da. Poboljšava. Ne smemo preterivati. Moramo začuvamo. Čekamo još ćevape. Pa da idemo lagano dalje. Ostanite uz video.
Pa će ovapi, boga mi... Pošto sam prigotavljeno... Momočki. Me ne moraš donositi, ja ću prostimu. Okej, okay. Zdravite. Hvala puno. A? Osjeti samo prazi luk. Kako ti stojiš sa tim, da li treba luk u ćevapi ili ne? Pa znači kako ko voli, ja ne znam, ja volim i sa i bez. Sočni su da nema dalje, dišu. A! Aj vrući su. Pa i vrući su, da. Ali su po meni brutalni. Majster, možeš pitanje? Izvoli. Ovčije ti nima unutra? Nisu ovčije? Nema. Mešano, svinjsko juneće. Svinjsko juneće? Svaka čast. A ima i ćevapi ovčih i ovčiji uštipci. Ovde? Ne, ima da se poruči. Aha. Pa ovde u restoranu ima da se poruči. Šta ti kažeš? Jako dobro. Jako su dobri. Jesu. Vidi sočnost. Vidio. Ima rupa u sredini kad sam stisnu. I pečeni, da što bi se reklo, malo jače od mediuma. Svaka čast za ćevap, iskreno. Meni kod da fali nešto. Šta mi šta ti fali? Ne znam. Ne sviđaju ti se? Ne, napako, dobri su, ali mi fali nešto da upotpuni ukus. Znači sve od sočnosti, od sočnosti do svega, ali mi su mi nekako, ukus mi nekako neutralan. Ali je zato kobaz odličan. Kobaz je dobar. Mnogo su slični pazarski, ali se razlikuju. Čumur se osjeti. I to baš. Drveni ugljen. Fantastično je što su sa čumura, a sačuvana sočnost. A, jaka vat. Obično kaliraju, znaš. Jaka vat sam, brzina. Pa to sve nijans. Sve je dobro. E, snimio kad sam ubo papriku? Nisi. Aj, ubo di ponovno. Asi tele, e. Znam, ne vidimo odavde, brati. Nisi mi dobar danas. Brati, baš već ste zaspali, jel? Nisi mi dobar danas. Kakav da budem, jesi normalno cugo sam, jesi ti nekad u životu napio? Jesam. Evo te ti, ko dete neko. Zaspao sam, spavno sam. Amatori, ne možemo istim kontinuitetom, brate, da dodimo jučerašnji dan i današnji dan, brate. Ovo ti je resetovanje, razumeš? Ovo je sad chill varijanta, brate. Ovo će vjerojatno bude dosadno ljudima, ali baš mi briga, brate. Meni nije dosadno. Ništa, ostavimo, zatražimo račun i da se lagano rastavimo s ovom kafanom. Da. Idemo dalje plus. Majstore, aj bi mogo računu za tete i za nas? Moš, ješ ili kartica? Kartica pa keš. Kako kartica pa keš? Pa karticom plaćam, a kešom častim. Ne. E, inače, dobro je kad imate kožni račun, a često su vam masne ruke, onda samo uzmite slobodno, da, novčanik. I onda malo samo ako razmažemo. I vi kako se sija. Novo! Šta smiješ? Pa šta mi, zašto meni sve dugo traje? Šta ću podmazati se? Malo torbica. Zato što mastiš. Masti. Ovo torbica, inače, od mog Pantelije. Poklonio mi je za moj drugi rođendan. I još uvijek tu. Ali samo zbog, da kažeš, pravilnog održavanja. Zbog mašćenja. Da. Zato smo mi ovako mladoliki, zato što smo podmašćeni dobro. U to ime uzdravljen. Ja sam mlad ko rosa u podne. E, sad možemo da funkcionišemo. Izvinjam se. Izletelo, teo sam da se istegnem. Daj mi kisele, ja još čekam. Da krene, a? Da. Znači, svi koji pijemo, koji se družimo u noćnim satima sa društvom, ovako, onako. Znate ono jutarnje, pre nego što vam ta barka ne krene,
i ne ide prvi podrig, niste ni za šta. Kada prvi podrig izađe, onda možda funkcioniš. Kad proradi stomak, bro. Tako je. To je, ali to je jako zeznuto, ovaj, posle pijanstva i forsiranje hranom, da sutra, ovaj, jako je zajedno. Da mi se dešavalo, ba, 3 do 2, 3 popodne, da mi ne proradi stomak. Evo vidi, radi. Evo to. I onda mi druga rekao da kao, kupim flašicu kole i onda pijuckaj. Da svaki pola sata pogutlje 2. Da. Samo da ga, znaš, da ga natreš da radi. Da krene da rotira. Da, ja, pazi, znaš, kad ti je blokiran, da. Kad ti je blokiran organizam, vidiš ga da ne radi. Ne ide nigde napolje, bravo, moj sve unutra. I onda ja pijuckam kolicu, malo po malo, nisam mogu ni da doručkam ništa na poslu. I da. Samo u jednom momentu, čujem ga. Sad smo skrivili. 6093 dinara. Daj pik. Evo ga, majstro, ovo je za tebe. Hvala. Hvala ti puno. Molimo, sačekajte. Ne smo snimio pivne. To se seče. Hvala vam puno na svemu još jedan put. Što se tiče samog računa, svašta nešto smo naručili, zato i dugačak. Same cene, Brkin ćevap 10 komada od pola kilograma. Po kile. Je 800 dinara. Po kile i dile. Jedan je 80. Dimljena vešalica 825, to je ovo što smo imali nasečeno, ovo, da. Sve ostale cene nisu velike, sem... Kiselo. Sukana pita je 700 dinđe. Sve ostalo su, da kažeš, male kombinacije svega i svačega, ali niš kao niš, top priča, top cena, piće, hrana, druženje, veselje, ugostiteljstvo, karijani stoljnjaci od papira. Tako i to da, se jede isto? To se sve jede. Što se mene tiče, apsolutna preporuka za ovu kafanu. Mi jesmo došli malo u jutarnjem fazonu da doručkujemo, da se oporavimo i ovo i ono, ali smo se trudili da vam prikažemo samu hranu i da vam kažemo neki utisak. Gospodin Mladen, ako želi nešto da kaže, što se tiče same kafane, prepušta vam reč. Stavite like, stavite subscribe, a ako ne znate, sponsor ove emisije i sponsor kanala je Glovo, tako da možete iskoristiti aplikaciju za dostave hrane. Što se tiče nekih utakmica, bleje, uveče mrzi vas da izađete iz stana, iz zgrade i kako god hoćete, poručite preko aplikacije, uzmete, klopate, dođe lepo hrana na vašu kućnu adresu, možda pratite čak i motorić gde se nalazi trenutno na mapi, znate kad će vam doći hrana, znate kad se pravi, kad se preuzima, kad se dostavlja, bukvalno aplikacija je savršeno napravljena, tako da iskoristite kod HUGE600, 2x300 dinara popusta, a za ostale savete zapratite i gospodina Mladena na njegovom Instagram profilu. I TikTok je otvorio, tako? Malo vam. Čim sam... Odmah kreće, vidiš? A bio sam gotov. Ja ništa. Bibi, mog sina Bibija, on nam je kamerman, moramo i njega da spomenemo, zahvaljujemo se Bibiju, zapratite ga na Instagramu, na YouTubeu, BibiVDNS, tako nešto ide. To, ostavit ćemo linkove sve u opisu. Nije, danas nije dobio nijednom po glavi. Na kameri. Da. Hvala na slušanju i gledanju. Uglavnom, pauza. Ništa od Niša. Nemamo snage. Krenuli smo kući i svratili smo na pumpu i kupili smo šta? Kupili smo ruski sladoled Korovka iz Korenovki. Sad ću ovako kao ove influencerke. A nemam pojma šta je, brate. Ovo je tvoj sladoled, da ću da ga otvorim da vidimo šta je. Nema. Ovo je... Pa da, vidi se da je ruski, brate. Ti... E, to je za mene kao. To je za tebe. Da, ja sam mislim da zapalim. Korovke s korenovke. Aj, nema veze. E, a ja sam ovaj biro, ne. Da gaš, gaš je korovke s korenovke, brate. Au! Je li dobar, ozbilj? Au, roba je... Odmah. Brate, u oktobru idemo ruski sladoled. A, vi tvoje, što si meni dao ovaj? Da, hvala gospođu Novajman. Ovo je sličan kao Sneško. Samo što je Sneško imao čokoladu do pola, ali je ono klasika. Imamo li kokos? Ovo je toliko sladak, burazir, sa ovim jagodom, znači, gori. A šta je plombir? To je firma. Nije, plombir vrš, čokoladni glazuri, znači plombir je ovo unutra. To belo. Plombir. To je plombir.
U isto vreme. Ovo su neki... Korovka iz korenovke. Ovo su neki sladoledi, mada mi še liči na... To nam je nalepa teta. ...babine lekove za reumu. Ali ovaj... Venogil. Ne, ovo je za šuljeve. Ovo je hepaprobe za mene. A ovo su one vaginolete. Vaginolete. Vidim da je fantastičan. Odličan je sladoled. Jako je sladak. Ja to ne mogu. To će Bibi da dokrajiči. Sibirok. A to se čita Sibirok, ja sam čitao Sviro. Da, nisu isti. Uglavnom, drugačija je firma. Dva su Siroka, a jedan je Korovka. Ovo je Tantum Verde. Da. Inače, jedna lepa teta nam je preporučila da uzem ove sladolede obavezno. Kaže da tako nešto u životu nismo probali. Boga mi je upakovano jako lepo. Kao neka čokoladica. E, ček se hodu. Ajde. Sad će ti reći da sam svinja, vrat. Ne, to je baš dobro. Samo ga ostavi tu, eto. Da se otopi. Zaboli mi je. Opa! To je kao nešto, kao cheesecake. Pa ovo mi izgleda kao neki Mars zaleđeni onaj sladoled. Šta kaže? Je li taj presladak, a? Onako karamela. Karalema? Pa i boja, brate. Pa ne znam, osvežavit ćeš. Ti ovaj drugi kraj da zagriziš. Neću. Neću, daj on je uzut. To je za Bibija. Nije mi nešto. Dok on glođe ove sladolede, ja ću da kažem da smo, sinoć... Daj mi samo paljač, volim da pušim cigaru. Da smo sinoć odradili jako veliki posao. I da smo danas iscrpljeni, te nismo stigli da odemo u Dagi Plus. To je moj drugi pik na draftu, posle Belog Bagrama. Ja volim Dagi Plus zato što ima opće specijalitete. Ali jednostavno nismo imali snage i da ne bi bilo monotono, a i umorni smo, rešili smo da završimo sa Nišom za ovaj put. Hvala Bogu, bit će nas još u Nišu, ako Bog da. Ako Bog da, ne znamo kad, ne znamo šta. Priča kao priča, po meni, je ispala, kao što kaže Mladen, top. Prvenstveno smo svi lepo proveli. I toliko smo oduševljeni sa gostoprimstvom i toliko su nas ljudi prihvatili od srca kao da smo vaši, što bi se reklo. U suštini, kontracepcija emisije je ta da je ovo pilot za novi projekat Kafanske priče, te slobodno možete u komentarima pre ovoga like, share, subscribe-ovanja. Mišljenje. Da nam dajete predloge. Kultna mesta, kultne kafane sa dobrom klopom, sa dušom itd. Što se nas tiče, Niš kao Niš je završen, projekat je započet, svi vi zajedno sa nama, ako budemo u sinhronizaciji jedni sa drugima, napravit ćemo posao. A ako ne, Steva Đubri i Debeli Sremac su tu bili pa su bili, a za dalje i jebika. Šta da vam kažemo? Želimo vam svako dobro, budite nam dobri, budite nam pozdravljeni. Veliko srce, veliki, da kažeš, respekt za sve ljude koji nas gledaju i traže i poštuju. I ostanite samo takvi. I ja more. Poz. Z. Budite dobri, pozdravite kod kuće. I ja.